primimljiv, ali prvenstveno ženama. Radiš lajka pesmu za žene, za sve žene u Srbiji, za sve devojke u ovoj zemlji. Ako poznajete bilo koju koja bi volala da se fotografiše i da pitaš zašto je Srbija lepa i zašto je i čime je Srbija bogata, to bi bilo jako lepo. Morao sam vam da pitam pa možda. Ili da pokažem bulju ako je lepa. Pored tome da prikažemo stotine žene, da prikažemo zašto smo lepe i da se radim pod pokroviteljstvom NoVi BaLASTa koji ovo organizuje. I to je prilike to. U principu isto su moji radovi, ali ako nekoga nešto zanima može da me pita i to je to. Hvala! Evo već!